ne mogu da vam pokažem. Eto, ne mogu da vam pokažem. To će ona verovatno da ovaj da pokaže. Šta si poželjeli s 35 godina? Poželeo sam joj da čovek sve ono što može da zamisli, može da ostvari. Neka dobro zamisli šta želi, neka svom silinom gleda da realno ostvari taj cilj, pokazuje da ona zaista može da ruši sve tabue, da, kako ona kaže, podiže taj šer i mislim da će ona biti zaista kraljica šera, što bih ja najviše volao. Ne, super. E, hvala vam. E, prijatelj.